Dobro jutro, Kruna, dobro jutro svim našim gledalcima. Situacija je takva da nije previše hladno, trenutno je 0 stepeni, ali to je i minimalna prognozirana temperatura za danas. Sutra će biti prema najavama meteorologa nešto malo možda toplije, a danas nas očekuje maksimalna temperatura do 6 stepeni. Vreme će biti oblačno, ali postoji šansa da tokom dana padne kiša. Nešto između susnežice i snega, tako su najavili. Vetar slab i umeren. Kada je reč o nekim drugim servisnim informacijama, mogu da istaknem da prema informacijama nadležnih službi nema mnogo zadržavanja i čekanja na graničnim prelazima u okolini juga Srbije, dakle samo su zadržavanja aktuelna na graničnim prelazima Batrovci i Šid i takođe slična je situacija na naplatnim stanicama, na autoputevima u Republici Srbiji, dakle saobraćaj se odvija manje više potpuno normalno. Kada je reč o saobraćaju u Vranju, ovo je jedna od frekventnijih ulica i do sada se odavde nismo javljali. Kao što vidite, ima dosta automobila koji cirkulišu oko nas. Sada je karakteristično to što trenutno, s obzirom na to da je nedelja, neće biti toliko ljudi, ovo je malo više ljudi nego što sam očekivala za nedelju u ovo vreme. Vranjanci uglavnom kreću na kafu negde popodne, oko 12.01, tako da tada je najveći broj omladine negde po gradu, po kafićima i po šetnjama. Takođe i penzioneri su u slično vreme aktivni na terenu. Kada je reč o servisnim informacijama koje se tiču isključenja struje i vode, što se tiče struje, za danas nema najavljenih isključenja, ali za sutra ima, i to za grad Vranje, teritorije opštine Vladičin Han i Trgovište, i o tim informacijama naši sugrađani mogu se informisati putem portala elektrodistribucije Ogranka u Vranju. Kada je reč o izvođenju radova lokalnog vranjskog vodovoda, takođe nema nekih aktuelnih radova. To bi bilo sve za ovo prvo uključenje. Studio?